U današnjoj emisiji Pretres nedelje kod voditeljki Ivane Šopić, Aleksandra Nikolić i Filip Car su ušli u sukob jer je on komentarisao Maju Marinković, devojku sa kojom je nekad pre prevario Aleksandru. Ja njega poštujem, šta njemu smeta ne radim, sedim i ćutim, rekla je Aleksandra. Hajde smiri se, rekla je Anđela, stvari mi nećeš iznositi, nego ja neću da izađem odavde, rekla je Aleksandra. On je lažov Zola, najveći lažov na svetu, rekla je Aleksandra. Sve je moje, rekao je car, ništa nije tvoje klošarčino, lažovčino, džukelo, lažljiva, rekla je Aleksandra. Šta ti smešta? Što pričam o Ani, Zorici i Neci, pitao je car. Hoćeš da okreneš priču zato što si lažov, rekla je Aleksandra. Šta kreštiš, pitao je car, opet lažeš, kunem se Bogom da ne trepiš ovo svaki dan, rekla je Aleksandra. Sad ćeš videti da smo završili, uzećeš svoje stvari i otićeš, rekao je car. Neću, ja idem za tobom, odgovorila je Aleksandra. Zašto lažeš, što izmišljaš sad ovo, jesi li normalan, ja tebe poštujem za sve, rekla je Aleks. Ja tebe ne poštujem, pitao je car Filip. Ne, rekla je Aleksandra, ne krešti po 204. put, rekao je car. Meni treba muškarac koji će da me čuva, mazi i pazi, rekla je Aleksandra. Ja se pitam, satkan si od zla, dodala je.